predivno zdravo jelo. Uživat ćete u svim čulima. Dragi moji, dobar dan. Evo ga, danas ćemo da pravimo nešto opet zdravo. Kao što znate, na mom kanalu samo zdravo, nema ništa nezdravo. Ponekad onako nešto bude, ali dobro, to mi morate oprostiti. Moram ja nešto da stavim isto za druge moje koje gledaju onako što ne vole samo zdravo, nego onako nešto malo nezdravo. E tako, dobro, neću da odugovlačim, previše pričam. E sad, danas pravim jedan rižoto, ali nekako na neki drugačiji način, nešto više onako na azijsko da vuče, a opet nije skroz azijsko. Nešto jako ukusno, vidjet ćete, ma oduševit ćete se kad probate. Evo ovako, za to mi treba malo mrkvice, znači nije baš malo, tri mrkvice, paprike, malo praziluka i jedan paštrnak, ja ovdje imam, možete da stavite i peršun, znači bilo šta možete da stavite. E sad, šta sam još htjela da kažem, ovdje možete da dodate još i pečurke ako imate, možete da dodate šta god imate, onako tikvice, na primjer, isto ovdje pašu, ali ja sad to nemam kući, ja sam pravim samo od ovoga što ja imam kući. Stavit ću samo još malo graška, to sam zaboravila, znači stavit ću samo još malo graška, tek malo. Treba mi tofu, ja imam ovaj dimljeni tofu, evo kao što vidite, znači to će mi trebati. Treba mi soja, znači sojin sos, evo soja sos. Treba će mi malo kokosovog mlijeka, onako otprilike, ja ću to, riža, ovdje imam basmati, možete znači basmati ili ona, kako se zove, jasmin, znači to je ona azijska. Kokosovo ulje ću da stavim, to mi samo treba za prženje, malo da, znači onako malo zdravija varijanta, od začina, so, keri, ili keri, kako ko kaže, nemam pojma, uglavnom, to je tako, znate šta, na što mislim, biber i kurkuma. Eto, sad možemo dalje da vam pokažem. Najprije ću da isečem ovo povrće sve i poslije ću vam pokazati kako sam ja to isekla. I evo ga, dragi moji, samo da vidite kako sam ja ovo iseckala, onako, znači ne na običan neki krugu ili nešto, nego onako da bude malo interesantnije. Evo vidite, na ovako neke štapiće, ne znam ja kako bi već rekla, papriku isto tako i eto, sad možemo da pržimo. Znači stavljamo polako da se prži. Već ja to odjednom. E sada kada smo ovo malo prodinstali, dodajemo rižu koju smo prethodno oprali dobro i odcedili. I popržimo ovako zajedno sa povrćem pre nego što se sipa tečnost, tako da ona posle ostane onako lepog zrna. Eto, i to vam neka bude jedan savjet. Znači uvijek se najprije prži riža onako da počne kao da pucketa. I onda tek sipate tečno unutra u to. Jel čujete rižu kako je pucketa? To je ono što nam treba. E sada, znači ovdje kad se riža malo popržila, to je otprilike tako minut do dva, ne treba to puno, može, ajde, nema već, dva minuta. Onda dodajemo ovdje taj tofu koji sam isto iseckala ovako na neke, kao neki štapić. Dodajemo znači isto unutra. I to isto pržimo. I dodat ćemo ovdje isto odmah, kao što sam rekao na početku, dodat ću samo malo graška, tako da bude lepa boja u ovome. Evo, samo malo, vidite koliko, ovo je mala činjica. Znači, samo malo ismrznuti je grašak. E tako. I sad to ostavimo još malo ovako da se poprži i onda ćemo pokazati kako ide posle. E,
E sad, dragi moji, poslušajte samo kako ta riža pucketa unutra dole sve. Vidite, suvo je skroz. Sada ovdje dodajem, znači oko 3 minuta sam otprilike pržila, nije bilo 2 kao što sam rekla. Sada dodajemo kokosovo mlijeko, evo ovako, znači preko ovoga. Dodat ćemo kokosovo mlijeko, ja ću vam napisati kao što sam već rekla, tačno mjere koliko sam šta stavila. I ovdje sam vama, da vam kažem, prebacila u malo veću šerpu, tako da ima mjesta kad se riža skuva. E tako, mlijeko. I dodat ću isto i vode, tako da ne bude previše gusto. Eto, sada ćemo da dodamo začine odmah isto sve, one što smo rekli. I ostavimo to da se krčka na laganoj vatri, a možete čak da stavite i u rernu. Ali ja ću ostaviti ovako ovdje, sada ne bi uključivala rernu zbog ovog. Tako ću da ostavim. Eto. I sada ćemo da dodamo začine ovako, dodamo biber. Dodajemo keri, malo više, kurkuma i dodat ćemo sojin sos isto. Otprilike tako je ovako, jedna, dve, tri, četiri, pet kašika. I soli naravno i onda ostavimo polako još da se krčka. Malo više. Eto ga. Ostavimo sada ovo, promješamo i ostavimo polako na tihu, tihu vatru da se krčka. I kažem vam, možete čak i u rernu, kako god vi hoćete. Imala sam telefonski poziv pa mi se ovo već malo krčkalo, evo riža skoro već gotova. Dok sam se ja izgovarala. A, u brate. I evo ga, dragi moji, tako lep rižoto, tako ukusan, ja vama ne mogu to dočarati, znači vi morate ovo da napravite da bi vi znali kako to izgleda. Evo, ja ću sada probam, znači nakon 10 minuta nije više trajalo, zato što ova riža basmati, ona se jako brzo skuva, povrće znate već da isto ide brzo, tako da ću ja sad ovo da probam da li je dovoljno slano, da li ima dovoljno začina i da li je onako kako sam ja to pravila i kako sam ja to zamislila. Eto, pa samo da vam dočaram. Savršenstvo. Znači, malo na naš način, malo na azijski način, svašta pomalo. Mislim da će moje biti jako zadovoljne. Dosta sam i pravila ovako rižoto, ali nikad nisam sa tofu. Samo da znate, ovo je znači, prvi put danas da pravim sa tofu. A tofu sami znate da zamenjuje meso, zamenjuje sve, mada moj samo Saša jede. I njegova devojka isto jede meso, ali ona pojede i ovo što ja napravim, njoj je sve super. Ona meni kaže, ja ću sad ovdje da se udebljam, kaže, ti stalno nešto dobro kuvaš. Tako da ima strah od toga da će se udebljati. Ona moja, kako ja uvijek kažem, starija, nije ona starija Snajka, nego već je Snajkica, koju već znate i koju ste upoznali mojim pričama. Zove se Veni i evo sad ću ja da otkrivam ovako malo tajnu, pošto neki nisu znali kako se moja djeca zovu. Snajkica je Veni, vidim da neki greše i pišu Veni, nije, to mi je Snajkica. Ona isto voli sve da jede što god ja napravim, tako da to je već ono, onda kaže isto u početku ono da se udebljala bila pa sam počela da trči i mora ići na pite što se udebljala. Eto, toliko da ne pričam previše. Ljubim vas puno i pozivam do sljedećeg puta i do sljedećeg videa. A uz ovo danas imam nešto isto posebno, to ću vam poseban video napraviti da ne bi dužila previše da bude video. Eto, čao, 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 do sljedećeg puta i javite mi obavezno da vam se dopada kad ste ovo napravili i u komentarima mi ostavite, znači napišite da li vam se sviđa ovo što ja radim, kao što uvijek kažem. I lajkujte naravno i šta još radite ako možete, delite da što više ljudi vide ovo ovako zdravo, ova jela, tako da se naviknu zdravo da žive i zdravo da jednostavno da im život krene onako lepo. Eto, čao! Sad sam ga baš razvukla pred sa pričom. Ćao, čao!